Sad je bolje nego što je prije bilo, a slabo narod pije kahve zajedno. Nije ko što je nekad nije, bilo. A nije bilo ovako, na primjer, keksova, nekih ormašica da napraviš, a to se metne i kompira u pekaru, narežeš luka, to žena tudi graji. Bilo je nema ništa slađe. Nema, to je bilo, a sad se već, a znaš što, umiri onaj stariji narod što se volio družiti. Ima li Nane? Nane, ima li kod kuće? Ja. Ima li neko Nane Zehre kod kuće? Rekli su da te iznenadim. Si mi dobro? Dobro je, kako ste? Ja, ja zvonim gore. Kako znate za mene, bola? Poslala te sestra da te snimimo. Ej! Ja. Ajko moja mila, hajde neka. Ima bujruma. Ima bujruma, hajmo gore. Hajmo onda gore. Ja, dolam, čekaj. Dobro. Dobre, kako ste vi? Dobro, se pozdravimo kad te stalno gledam. Odu, jeste eto, dobro? Re, dobre, kako ste vi? Ljubite, mamke, kako ti pa. Hvala te gledam, hvala Boga mi, kako si prijatan. Ti kraj, ono, moju sestru na Ameriki, ja sam sigurna. Jest, jest. Ona luda, moja sestra. Aj, ja, neko te na televiziji, što pali. Ja, a i ovaj je momak dobar. Moj kolega, cijenjeni. Svi ste vi dobri u... Govorim, ako sve nešto zazimilo, čovječe, smrzne se. Dolazno ste mene od brata. Kojim? Ali bila je Mersiha. Bila je Mersiha ovdje. On ima životinje, pa ja. Da snimu. A vi ste, ovaj, ste vi... Ja sam njena sestra, ovo je moja kuća, ovo je njena, eto tu. Ovo mi je, ovo mi je bratovska kuća. Ovo ja... Vidiš ti ba kako sam, a tebe gledam kam, he, Bože, da mi je rekao, no, djete moje. Može, hajde, nema veze. Hajde, hajde, samo na ovicama ga navratim, postavim, ja dolom siđem dole. Šta, lakše je dole, jel da? Pa dolom imaju sobu, imaju sve, pa ja dolom malo spremam, gora malo, hajde vas. Ja, hajde. Mište, gom slobno. Evo, ovdje ćemo. Hajde, hajde. E, moj Adamu, neka si mi ova došao, samo ju niste. Drago mi je što dođe da te upoznao. Neka si došao, hvala. Ja ovako legnem ovdje i ja gledam tata brada. Šta će gledati? Uvijek tata brada, jel? Uvijek, evo ovdje, sad da ga uključiš, on je na tati brada. Neka se, a meni si ti, draka, se zasmiješ. A kaj manjike još? Manjiju kažu kaj ona šadi, oni jesu, oni si su, oni dobri, nema šta. A meni ti kad se zasmiješ, groti, rekao, ajde neka ga... Neka groti. I neka se mi došao na vrat. Eto, jest da sam došao, što kažu, došli smo iznenada, ali samo, bolje je ovako. Samo da ste došli, da mam ja da isprži nam šta da napravim. Nema veze, evo, kućeš bolje u Urmašice, znači evo, ništa bolje. Imao, bilo bi nešto bolje. Da se ovaj ne udebljamo. Ja, bilo bi nešto moramo bolje. Moramo, nekolega, pazimo na liniju. E, ne paziti. A vidiš ja kakav sam, kakav sam, kako sam se rodila. Ja nisam nikad ni deblja, ni tanja, ni mršavija. Vazda tako ali nije stoji. Sve ovako. A jedem, vidjet ću, nemoj ono jest, ja jedem sve živo. Uz kahu... Ne paziš ništa ono sada. Uz kahu, prvo kava i neke kolote, hormašice, skeks, bilo šta. Ja sve tako. Lijeta mora. Sama si u ovoj kući. Ja sama živim ovdje. Imao sin, na primjer, mene posjećao, bio, išao on u školu ovdje, on je završio ovdje, on je ušao kad je nekako rat. On je ovdje išao u geodestku, dobro, to su završio.
hoće da ide tamo, kad je se rato smirilo, on kaže, hoće ja mama da idem tamo, otac sam tam bio, roditelji. Ja kažem njemu, rekao, tvoja volja, kako ti hoćeš, vod nema kaj ništa. Bio sam zaposlio jedan promac od jutra do sutra, za 200 maraka, nemaš ti ništa tu. Znam, ja platio sam nikakve. I Boga mi, on je ošao tamo, eto, 20 godina uzeo tamo i državljanstvo, uzeo se, jedan da se morao odreći ove države. Uglavnom lijepo mu je, čini ostvo tamo. Idem i ja tamo, odem i ja tamo, budem po 3 mjeseca, ko svog sina, ko sve unčade. I lijepo mi, snaha mi dobra, sin mi dobar, nikad me nije uvijedio šta god bi ja rekla, iako mi je pravo i nepravo, on će prešućet. Nikad nije me uvrijedio u mom životu, nikad mi nije neki sin, nisam imala s njim problema, dobar bi uvijek. Eto. Reče mi, nismo to snimili, ova kuća gdje sad, ti ovdje je roditeljska kuća. Jeste, jeste. Faktički, evo ovdje stariš. Ovo ovdje, ovo je, samo što se ja nisam rodila u ovoj kući. Naprimjer, rodila se ja, moj otac bio, radio u rudnik, rudar bio. I on je bio tamo i onda on je, mi smo ova kuća on pravio drugu, bila druga kuća kad sam se ja rodila. I bila je mati mi umrla iznenada, otac mi je poginuo u ratu. Došao isto u penziju, tamo pred Medinovom kućom, tom brata poginuo je u 62. godini. A mati mi umrla iznenada, u 70. godini. Bila žena viđena, ima ovdje. Bila žena viđena, dobra iznenada, je ustala ujutru. Ja mislim, ona leži i spavao. A bilo mi silo do 12. Kad ja ona, ja odmah ko studa vičem nju, kada je pogledala, ja mislim ona se izgubila, ja nju kako uze, mama, nema ne da mi Bog nikad išao, to on je stres. Ona je stres, proživit. Ništa, ona ne miče se. Ja na telefon, bio mi kućni telefon, ja na telefon zovnim brata, kaže on mene, neko mene reče, šta me kaže, ja pogriješam ovaj odobroj, da si sam zasmiju, ne volim. Šta me kaže, vičeš, kaže, šta me kaže, budiš i on meni znaš nešto reče, sad neću govoriti. Mm-hmm. Aj, rekao, došao Azrael, moja majka, rekao, već ja meni, znaš sama, ja nisam se nikada smrtujem, ja, mm-hmm. Otko znam, ja rekao, Haman Azrael stigu, rekao, u telefon, ja što prije spusti sjedo. Šta će sad? Ja opet, hej, Bože, dragi, daj mi snagu, ja sam nju hudu poljavala, šta nisam radila. Daj mi, rekao, snagu da znam, da zovnim nekoga, ne znam ništa, sam se sturila, ne znam ništa. Mili je Bože, kada mi neko reče, draga, ova mi hama dade moć, ja sad medinu boj znam od tog brata na pameti, ja njega zovnim. Ja samo što sam rekla, žena mu se javila, neki da je medin nešto, ova mili je matijer je za bol, nisam smjela reći sad umrla ili nešto, šta je, ne znam ni šta je, ne znam da je umrla ili nije. Pa ja nisam susretala s tim. On je na vratima bio, u tu blizu. On dođe, kaže, umrla je mama, gotovo je meš čini. Pa nju, mama mi svi, kako ju nema, tu ne viče se više. I eto, umro je mati. Ja, ona imala dobru penziju. Ona imala i očevu penziju, imala onu, što je on tu pokinu, ona je dobro, mi smo živjeli dobro, ovi živjeli dobro, i opet živimo dobro, i opet dijete meni daje, dodaje, imam ja sve. Ja moram reći. Se nasmijat kad smo došli, a ti mi kažeš, nemojte me, imam ja svega, mi nismo zbog toga došli. Ja, nemojte. Mi smo došli da malo snimimo. Ja imam svega, popis svega, imam para, imam da odim gdje hoću, šta hoću. I djete. Da kažem da ne radimo samo to. Ja, dijete meni donosi, a mislim da nije ona šta rekla. A nije, ja nije. Nije, evo kad smo je već pomenuli, ona je rekla da te iznenadimo, da dođemo, da s to malo porazgovaramo. Ja, ali ja znam, vidiš u mene ovi moje kone, oni će sve doći, meni da s menom se smiju. Ja znam, i cirku za izvoti, smijemo se i šalimo se i tako Ja kažem, meni dijete mi je super. To nosi daje, to je jedno čudo, donese ništa, makar bi ja to sve potrošila, sad nešto uradila, šta dala, nego on rekao meni djeto, mama i šta je mama. Svaka je čast Boga. Idem tamo njemu, odem, ako odem, nekad idem s njim, nekad idem većina s autobusom, odim s autobusom, čekao me na stanici, djeca me dočke, a vidu da ja idem, djeca viču, neno. Nauče već s tobom. Uf, znaš kako je fino mi bilo i ja budem po dva, tri, koliko mogu, koliko mogu izdržati. A ja zašutim se, men sin kaže, meštini tebi su bulatoci na upo.
Ovdje ima, malo prije si pomenula, ima komšija, ima ljudi. Ima. Pa ima dosti da nema, a ima dosti... Koji svugdje, koji neki svugdje. Su otišli ja. Tamo. U meni ima, na primjer, eto, ota mi sestra tu živi non stop, ima mi brat non stop, živom radi u opštini. Ima ovdje, na primjer, po dvoje, troje u kućama, e dobro, neko ko je ošao prije rata i sad nema im. Ali vraćaju se kad uđu iz... Ima neko ko se vratilo, penzija. Aha. Svi su eto tu da ti dovoljni kuće da, i marijeci, vidio su one velike kuće, jedno vratili se, ona jedna tam, jedna gore, vratili se kuće sa stan, ali ja. Idu posjeću, koji ja što da im posjetim svu. Kratko i... Kratko i kuće, ja eto. Kakav bi ovdje život bio prije rata? Uf, super. Ovdje je život bio, sve to bilo u inostranstvima. I sve to žao se živi. Znači, ono, i prije radilo su više vani radili. Pa radi. U nas ovaj ovdje čovjek iz predkuće što je... On je, za, on je penzija ima Njemačka, ima goran ljudi, ima suku, to je sve penzija, to je sve bilo tamo i nazvala Švicarska. One kuće što ste prošli, one velike, to je sve Švicarska. Ja, baš samo jedino kad su kuće, kad je rato bilo, to je se sve srušilo i sad se to sve obnovilo. Opet. Sad je bolje nego što je prije bilo, a slabo narod pije kahve zajedno. Nije ko što je nekad bilo. Znaš ti koliko je nekad bilo? Kopalo se, pa ja imala dvije krave u štalu. Imala sam ja, nije samo ja, bio u Njemačkoj, bio u Švicarskoj, zemlja se svaki dio radio, sve ručno. A kad su traktor došli, oni vršavci, ono, ja znam, ja sam 55. godište, znam sve šta je desilo se. Igralo se, pjevalo se, kompira, nije bilo ovako, na primjer, keksova, neki hormašica da napraviš, ali to se metne i kompira u pekaru, narežeš, luka, to žena tudi graji. Bilo je nema ništa slađe. Nema, to je bilo, a sad se već, a znaš što, umiri onaj stariji narod što se volio društi. A sad je ova mladina dobro, oni išli u škole, od curama matere radile za njihke, sad došli ovi telefoni. Od... Poremetili su sve živo, tako ja, da neću da. Eto. I meni kaže jedan, ja, meni jedna kaže neki dan, u kalesi mi zna, kaže, sad telefoni se nosi, pa nosim ga, rekao, vala i ja. Moram se, ja svojim sinom se čuzi. Moram se reci prilagoditi. Moram ga se ja. Reci prilagoditi. A samo je prije to? Bilo, ljudi su bili prije strožiji. Starješim da kažeš nešto, ocu, naprimjer, nije da ti se njega sad, da tom ja, tuče, da on nešto, ali to je se poštovalo, to je bilo. Ali sad je opet dobro mašalo, dobro su i djeca, školovane su. Mi nismo prije nama, ženske nama slabo su išle u školu, ženske muškarci su išle. U meni brat išao u Sarajevo, a mi išli do 4 razreda. I to je to. To je, jes ova mi sestra išla u Kalesiju, a brat je išao u Sarajevo na doba u školu. To je jedan jedini se sin čekao. Ja, i on sad radi u opštini. On radi u opštini, sad će u penziju, on je 60. godište. A otac ga je gledao. On kad se, mi rodila se, nas je 4. Znači, vas je 4. 4 nas je. I on je 5. A on je, do, on je se rodio, Milo nas je 3, on 4. se rodio. Četvrti on ili on, ili ste vas 4 sestre, on 5 ili vas 4 djece je bilo? Bilo nas je 3 djece i curce sve. I rodila se sad, on je kad se rodio moj od. On je rodio tad, on kad se rodio. Znaš ti koliko je bilo prije 5000 štuka da došli? On je dao kad je čuo da mu je se sin rodio. I on je bio, ja kažem, on je zlatan, prezlatan, kakav je taj čovjek dobar, inako fin, nije moj brat. Kako, on, kako se on njega držao? On njemu nisu dali da ide da siče drva, nisu mu dali, ubit će ga šta, nisu dali nešto da radi, samo škola, šta god poželi, evo ti. Jedino muško. Pa jedino je muško. Mama ti bajge hoće još jedno muško i rodio ovu. Medih. Ovo što nas je dočekala. Ja, što nas je dočekala. E ona, kao, ona je se rodila i mama je uvijek vikala, ma eto da ja zna da, da će biti žena. Trametli, eto, i ona je dobra i sve. I ona ima sad 2 sina i tam su, tam su. Ali eto, tako nešto prije narod bio. Tražila se nastavak loze, što bi se rekao. Nešto, i on je ostao, eto, me, ovaj, on je ostao, kad sam ja, ovaj, kad se u mene dijete rodila muško, ovdje sam ja rodila dijete. Kod kuće? Ovdje,
Rodila sam u bolnicu, ali ovdje ja, bila. A tu si bila. U mene otac kad je čuo da se rodilo to moje dijete, da je muško, ma neće micat, kaki, tražili su njega da uzmu i da uzmu. On nije dao, kaže, moje dijete, muško, seka ga, zera šta jede, umiješće joj. A mo, ne znam za žensko da li bi bilo, da li nije, da li bi ga dao, da li ne bi, eto. On je ostao i sve bio uz njega, bili se ovdje, hranio se i odhranio se, školu završio i sve. Djet kad je poginuo, ono, mi smo bili u izbjeglištvu. Eto šta je bilo. Lijepo nam je bilo svima. I sad od ta moja rodbina, familija, ona meni dolazi ovdje, meni, svi. Zato što sam ja ovdje, a ovdje mati živla, živla ta rodbina. Svi moji tečići, dajđići, svi, eto i meni dolazi. Pa nije sad kuća prazna, pa... Ma eto, ja za njim u njoj lijepo mi je mati. Baš ne brinu. Vidim, lijepo ti i dole u... Ja, lijepo je meni. Mogu reći ono ljetna kuhnja. Ljetna kuhnja, lijepo, ja. Ja dole, on me, nije to meni sin stio, on je počeo garaž tam praviti, hoće dole, unutra, znaš. A još bi mi bolje ovo preradili, ali ovo nije prepisano ništa. Ja, ba niste riješili to imali. Nismo riješili to, a mi smo, na primjer, sad ovo, otac kad je bio živ, ali otac prevari ga. On je me rekao, ovo je tvoje ovdje, ovo od ovdje, ne smijete niko vidjeti, a hajde sad vjeruj nekomi. Svako voli svom djetu. I onda kom bi još nešto, mi smo to do kuću bili, obnovili ovu kuću. I kad je ona, bilo nešto donacije, bilo nešto obnovili, bilo super, ali ti kuću moraš non stop primati. Da bi ona bila opremljena. Ja. Uvijek nešto iziskuje da se pomije. Ja, ali eto on viče, ja vičem svom omirima, sruši je neko skroz i pravi na novo. Da sam zaslužila za kuće, jel tako bili roditelji sve u svame. Pa jel, bogati, nije to ništa sakriveno, tako ti je. Pa ja. A meni je brat dobar, sestre su mi dobre, ne dirao, niko me valao, ni brata, a brat pogotovo. Da, svi ste u Avli, mamo reći. Ja, svi smo ovdje. Blizu ste. Ja, brat mi je, stvarno mi je brat dobar. Ovdje dosta naroda kaže, brat tvoj, mi ne bi dao tako muško djecu se stara da bude ispred njega. Dosta da, mislim, no, ali meni je brat kaj svena, moja djeca, a oni je to tako. Yeah. Lijepo je to, Bogam, lijepo je to. Čuda se ljudi slažu. Ja, yeah, lijepo je to, eto. Dobro smo, eto, svi dobro smo, nemam šta reći. A za rad, za posao, ja sam bila ocu i materi okretač posla. Sve tu bila, tu radila, tudi se rodila, tu se omatorila, tu sve. Eto, i za roditelj opet tu, ja ne mogla... Sada vidim neđe dalje da živim. Ni bi mogla drugoga da mi neko komanduje. Ja sam naučila ovako. Ti si već naučila tako. Ja sam naučila ovaki život, lijepo mi imam sve. A možda bi, ja da nemam mušta živi, da nemam šta mogla bi, ja možda. Ja. Nešto bi bilo, jel tako? Kako bilo, nešto bilo, kako bilo. Čekaj, samo da pomenem, gledalcima ne tražim od jeda nikakvog, ovo je samo razgovor. A kaki, nikakvom, šta će mi? Da kakav sam bila, kad sam cura bila, oko meni se okretao. Ja kad sam došla, 22 godine imaš, a djete si rodila i kad si došao, kad izi, a povedi u meni, ima sestra. Ona je tam u kalesi, ona u zvornik udata, pa sad u kalesi. Boga mi... Nije da se fam eto pita, one dođu momci, traže mene, a one cure, ja kažem, nisam naša cura, sam udata žena, šta je vama, ste i normalni, a nisam, ja imam, rastala se. Šta ćeš moj ti, ja, tako pa dobro, mlada vidiš, rastala ja, se. Od 22 godine sam ostala. Što je najbitnije, dijete ste što kažu, izvela o, se vam. Ja ne bi dala na sve dijete, što narod pusti svoju djecu, pa im drugi komanduju. A vjeruje da, vjeruješ da ima svega do duše, ti to bolje od mene znaš. Kad znam kad, kad takve situacije u pitanju. Znam ja, moje tijade, ja sam svoje dijete držala i danas dan neko malo vode na dva. Tiskala ga da radi, i ja sam radila i školala ga i tiskala ga da radi, da radi, da ima sebi. Da nije mutač nikome. Mm-hmm. Lako je dijete, viće, nema, nema, pustan pa radi. I ja sam radila, svašta radila, svašta u Bogu radila, išla. Koga me gost je šta, ne hoćeš, zar hoću. Hoćeš ovo, hoću. Čisto, pošteno. Ma briga meni, šta narod, šta bi, niko nije ništa, ova nije. U mene bila ovdje, mi smo ovu vodu kupili, ovoj sestri. Bila mena strina, babina, nije moja. Ona imala jedno 100 godina gotovo. Ja sam nju i kupala, žena, nikad mi nije banke dala, halali je bilo. Ali nije mogla brez mene da diši. Nije mogla brez mene da diše. A džaba je sve drugi bio, ali ona je takav bila. Gotovo.
I eto moj od. Ali ne ovaj milo mjesto ste došli, neka ste došli. Da ti je ko pričao da ćemo doći? Nijemo kopim sam sanja. Nisi slutila, slutila. No nisam tu ni sanja. Ja sam ja vidjela kad je došla Mersiha, tom bratu mome, ali nisam tam bila, nešto sam radila, nisam bila. A došli su oni tamo snimali njegove životinje. Baš neđe skoro ujutro, ja ustala, uzmem Saba, klanjam, kad ja umrem, medim priča. Gluho bilo, kod kod on u sobi, a zaklopena kuća. Kad ja ono poslije, ono pričaju. Ono, repriza ja, bila. Repridaju se, ja. I eto moj, odomu, svašta si san, jo, kaj bi ti. A šta ćeš? Život tako je bilo, tak. Kako je. A kaj opet, o, isan, opet dobro zlatan, kako je. Kusa, kako je prošlo rato kad je bilo. U mene kaže, jedan godan komšija, mene, mi smo živjeli ovdje, ali otišli, voze ostali, ovdje ostali. I otišli onda kasnije kad smo išli gori moji neki potičani su ledva, iziši daj Bože iziši. Iziši tamo u Čakovića smo mi živjeli. I sad mi nešto ono prisao, hoš ovo nema ti šta, valja to vaš, valja rat, valja sve. Valja nešto pojest. Ja, ali dobro u mene mati imala prevenciju, pa ona imala redovno snaž. I sad ona ovaj, u mene jedan komša došao, išla meni, ja se napila iz bunara vodi i ne mogu da pričam. Ja išla, ide on, a pioški se to sve išlo. Ide on, kaže on mene, on, do mene dođeš zera, šta je, jel to tebe nešto boli? Ja šutim, ja ne mogu, ja pričam, izgubila ova, šutim, ja, kaže on meni, nešta tebi fali, a ti se ne smiješ izdavaka. Joj, onda hladila se možda od hladne vode. Ja, od bunara, mili Bože, mi smo sada, a sve pješke odemo u Tuzlu, kupimo, što će ja, evo jedna sestra što mi je u zvorniku bila, pa ona u kalesi sad. Pa da mi se natovarimo brašno, jedva idemo. Ko nam stane, ako s kolima, sve bicikla išla, s kolima nam stane i kaže ona, neće, ma ja ulazim, ti ide ako hoćeš, šta me briga, daj tu. Do Tuzlo više je voda. Ne mogu, nek ide ko hoće, nek ozi ko hoće, nek se nogo odignu to zemlje, pa kako god je. Da je Platon. Joj, bilo je svega. Joj, moj, do svega je bilo. 2-3 sam puta, a drag, jela, boj, ima, 2-3 sam puta bila od granate da pogini, popi nise. Sudbina tako. Sve sudba, došla ona u mene, sestra vodove, slobodlove, Bulatovce. A vam je sad granca, vodi je u granci, vam nama ima jedan rijeka, tam je oni. Ona će ti meni, hajmo u Bulatovce. Neće ona Bulatovce, tam ne živa, ja sam rekla da više nikad neću vidjeti, gotovo, neću, šta me briga, neću vidjeti. Kaže on meni, hajmo kao slobođeni Bulatovce. Mili Bož, mi kad smo vodove, aj, poslušam ja budalu, ko što ti rekao. Krenem ja to s njome, zalegni ondje, oj majko mila, kaže ja njoj, te, sestra, svi ovi vam što su oslobodili ovo, šta smo, šta ćemo, sad ćemo doći žive kuće, pa kaj doćemo valjda, mili Bože, sam došli ovdje, ovo sve pohlupano, ništa. Unisla ovu kućicu u kojoj pobjegao, vidio nas, naše sve to, ona vidi, i on se kod nas jedini, neće da majke, nema se prema. Izbezumio se. Odemo mi gore, moj ti. Odemo mi, idemo mi kuće sad 4 sata. Kako ćemo sad kući, majka mi? Kad jedan nama vod bolnica viče, ima naša smjena, kaže. Sad će oni u kamione, kaj pa hajte i vi. Dođe jedan nama, kaj upadajte ženu u kamion. Joj, šla bi ja sad oko, kakav te kamion, idemo mi sve po asfaltu, sad će nas kao tu svisa. Viče mani zama, u sebe to je sestri, rekao, ja nani zama. Kako ćemo mi ići? Pa kaže ona meni, pa nisi ti skupio, nego oni svi. Pa jesam na sebi najskupio, ako ostanim zakata čorava, šta će onda? Daj meni umrijeti, jel tako ili nije? Sreća, nije se to dješavao. I sad ćeš ti čuti, mi tamo, tamam, da ono, izlazimo mi, našla ovdje, kad vidiš, ona fabrika dole bila. Ovdje stade kamion, šta sad? Nema goriva. Kaže, jedan onaj šofer izlećao, ima ona, ima od njih, kako hoćeš smjena i tako, imamo i mi. A on muško, brate, spremno, pa iskoče kako ono more, oni mogu iskoči tako. Mili je Bože, jedna granata preskoče na kamion ovako tamo ode. Druga granata, mi će meni ženu slazi, rekao, ženo, nosi me, ja ne mogu slići. Gotovo mene kako moja ti je zgrabio, on mene u kanal. Ja te u kanalu čuju, ona od nas pred nas vode. Ja, ovdje ništa ne znam. Niti ja čujem, niti ja vidim, niti... Rekao, ja pognula i sebe bi pognula. Gluha, ne čujem, ništa. Ja ušla ovako sve pipkam.
Oni je viče meni iz onoga kanala, jesi žena živa? Neću ima ništa. Ja, ja ovako vičem, meš čini da je zavim. Aj, gledam na Đumirina sestra, je ona živa, će ona, ona iz drugog kanala piše, kao, hvala ti Bože, meš čini žive smo, ne čujemo ništa. Ja 15 dana ništa nisam čuo. Ništa, ono kako... Da se, ono, da dođeš malo sebi, od detonacije. Pala, predna, pala nasva, da smo bilo kamion, gotovo bilo. I ja ti kažem, ne idem, ne idem, on meni gdje god meni zove, hoćeš ti s njenom, ko samo na čatali, nema, ja ne idem, nić, samo ti idi. Kaže što si ti, kaj skupa, neka sam ja skupa, samo ti hajde. Ovo dajte i kod hoćete, ja ne mičem, nić više. Gdje sam, tu sam. Niđe, ja ne mičem, gdje sam, tu sam. I eto moj, ali stvarno, imam ja, ona ima sina Adnana, ovo meni se stavlja. Rekla mi je to, rekla mi je. Ma Hasana i Adnana i Adnana. Rekla mi je da ima sina, zove se kao i ja. Ja, ja, Adnan ima. Mi kad smo se, ovaj, ona kaže, mene hoće da nadije curce Alma, starija od mog Almira. Ja njoj kažem, rekao, ja rodila Almira dogodim, rekao, a ja hoće Almir. Pa kaže, Dejana ti, kaže, nadije, pa ako nadije ti odno. Nadla si, eto, onda su ta imena bila modirna. I što kažu, u trendu. Ja, isa su, isa nadijona. I ja to da mi upišem svom Adna, on je Almir, ona upiše Adna svome. I eto. Ali, nek su, vala, živi i zdravi. Aj, nek su živi i zdravi, ja sad kažem tebi, a što svijet viče ovako, onako, ja se ne sredam kaj niskim, pa ja se svađim, ja prije u sebe samotrom zagrmim sama. Nekad ona meni rekne što meni ne godi, nešto ne ono, nešto ono. To je normalno. Sa svakim, i upe pijemo kao zajedno. Ko svoji, džaba je. Ja. Ko svoji. I eto moja nadi. Svašta je bilo, ne bilo, ali dobro je sopi. Hvala Bogu, nisam ovaj, bolesna, ne boli me ništa. Ja. Moram da idem sad ako hoću, kosti me ne boli. Sve, ona umiri, ta sestra pesala kičma. Ona mi sestra boli noge. Ide... Ova, kaže njoj, moja, ne znam, ona je streća, koljena je ošla. Ona, ono, bolesna, ja mogu sad otići u Srebrenicu pješke, nek mi je veto. I ja imam 68, 69 godina. Maša. Ali ja mogu otići, ja hoću, meni ne voli ništa. I oni meni kažu, ovako se iskupe, ja njike služim, oni meni kaže, moja sestra, mi ćemo sve prije tebe, ti si najstarija. Rekao, moja sestra, trebao neko da nam uči fatilu. Eto, kad smo već sve njih pomenuli, ja, obzirom smo i pri kraju, ovaj, ja. Evo, ćeš iskoristiti priliku da posalamiš koga nisi spomenula. Posalamim sve svoje sestre, svoje brate, njihovu djecu, tam po, imam Samru svoju, volim je najviše na svijetu, tamo u Sloveniji, u noj Njemačkoj, njenu djecu, imam sestrišnu tamo u Njemačkoj, svi njenu djecu. Svi će mi ovo da gledaju. Tako imam da. Sve živo, njike, volim svoju djecu, sve, ovi narod ovdje, svoje drugarice. Imam ja drugarica dosta. E, znaš šta bi posalamila i ono što kaže, sad mi je bilo 50, lani mi je bila, i lani sam bila 54. gošte sabije. E, i ona mi je draga, Ramiza, i nju posalamljujem, i sve to. Eto, ja. Hvala ti puno, i evo, draga mi je što ovde. Sam te upoznao. Neka se dojsti meni u svaka doba, ali da se ovdje najavi. Haj drugi put ćemo. Dojsti drugi put da se najavi, a tebi, haj, volim vas sve, što god ima, i... Ali ovo je moj Ado moj. Svi još jedan. Hoće, hoće. I volim ja naske sve, moj Ado sve i znam ja se išao ti cirkuzat i še, ali eto. Sad, ajde, govorimo sad smo ozbiljni, sad smo ozbiljni. Sad smo malo ozbiljni u priču imali tako da. Prvi se put vidjeli. Jes, ajde drugi put ćemo. Da budete vi zdravi i živi. I ona moja sestra u njima tamo u Ameriki da ozdravi ako Bog da da dođe. Amin. Njena djeca, ona je pesala kiču, malo je slabija. Eto, ona se brine baš za mnom. Nek budu svi zdravi, živi. I šta će drugo? Ne mogu drugo ništa. To je to, dovoljno. Ja, kakva sam bila u kući, tako sam, eto. Tako sam se rodila, ovako, eto. Tako inače mi radimo. Ja. Znači, nema dogovora nikakvog. Evo, vidjela si sama kako to funkcioniš. Ja, no, gudu me oski. Nema nikakvog scenarija pa, tamo nema. Iza. Znači, ebi, se je sve lijepo. Lada, kad ti je dovoljno, eto. Ja vidim Ado i došao, evo sad će ja gledat, ali ostavim sad pustu tu gledam, sve dignem,
Samo ti kad se zasmiješ, gotovo. I ja se zasmijem, malo grohoto. Drago mi je tako što nasmijem još ljudi. Naravno. Ma samo ti, pa i sam, pa ja pričam s tebom. Eto vidiš. Ovdje dođem i pričam. Još ima ona, kako ime je ona što ono... Fadila. Ja što ono je kosa bila koja ša... Kod... Ja, Fadila. Ja, i on, jedno od ima dosti narada koja... Ja se zasmijem, šta će drugo. A lijepe vam je, dobar vam je Ike. Ko, Nerko je, Dobar, super. Evo, nagovaram ga cijelo vrijeme da ga vam malo u kadar odbija me, neće da me sluši. Što? Da malo i on se pojavi. Da dijeta prođe, da smrša. Aha, čekaj, kaži. Nije što je dobro, tamam ste. Jel da je tamo? Tamo. Okay. E, moj ti, umršat, imat ćeš ti kad mršat, ne brigati. Ovo ne smiješ sjeć da znaš, da znaš provjeriti. Ja, nemoj to, nipošto. U mene ima unka malo deblja, ona viče, ja sam, ne, ovdje ja nisam, ma nisi To ti. Se kaže, elegantno popunjena. Ma tamo. Eto, pozdravit ćemo i poslanam sve gledaoce iz Bulatova. Kako ćemo reći, Bulatovci? Bulatovci, ovo selo Bulatovci. Ovo pripada Kalesiji. Kalesija opština, ne mi će tamo. Eto. Ja ti imao nas kje svuku, ko što ti rekao, ali neka nas. Ima nas po inostranstvu najviše. Aj, nek smo zdravi i živi. Ne, aj, nek se zdravi i živi ti, ako imaš djecu i svoju djecu, svoje sve. Neki budete da živite zajedno. Ja sam rekla svom sinu, živi sine sa svojom ženom, sa svojom djecom, nema ti ništa bolje. Tako je. Ne, mereš ti mijenjati kako hoćeš, sve drugo gori. Pa ja. Ne zna se nešto se može... Ako? Naletit sljedeći put. Mene snaha dobra. Da će mi šta poželi. Boga. Snaha, sin, djeca. Samo neno. Sve. Eto vidiš ti, puna usta snahe. Boga mi je, u mene snaha dobra, to je jedno čudo. Ona uzme milost, uzme mi, ma kaki, nije ništa uzela, ja kajem njoj, jesu uzela mater, uzmi mater isto ovako kod me, zajedno. Pa ja. To je to, hvala ti još jednom. Hvala i vama, da budete zdravi i živi 100 godina i opet da mi dođete, ali da znam. Ako Bog da, sad ću mi brojeve razmijeniti. Ja, ako Bog da znam, zato što ovo, došla bi u mene i sestra mi, došla bi moto iz Kalesije. Aha. Da god malo pričam. Ehe, da napravimo sjelo. Ja, hoćemo ja, svakako. Napravila bi ja nama, eto, sad nemam ručka, nemam. Ništa, tamam. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.